12 minuta i 15 sekundi iskorišćeno od vremena poslaničke grupe. Reč ima narodni poslanik Mirko Čikiriz, posle njega narodna poslanica Nataša Mićić. Gospođo predsedavajuća, dame i gospodo narodni poslanici, gospodine ministre, poštovane kolege su dale ocenu stanja u železnicama Srbije kako je vide danas i bez obzira što činim deo vladajuće koalicije i sa kolegama iz Srpskog pokreta obnove, ja bih se sa većinom procena u potpunosti složio i sigurno da i ovih nekoliko ocena naše poslaničke grupe neće biti nešto što je novo i što pre svega svaki građanin Srbije svakodnevno ne vidi šta se dešava što se tiče železničkog saobraćaja. Naravno da je izuzetno loše stanje infrastrukture, da je mnogo neobezbeđenih prelaza preko železničkih pruga, da su česte i velike tragedije upravo zbog svih tih razloga, da je veliki nedostatak modernih sredstava i za vuču i vučnih sredstava, da država u taj zatvoreni, tromi, zastareli sistem godinama odvaja velike subvencije i da, čini nam se, ne postoji dovoljna kontrola kako se troše te pare, a i nekoliko značajnih sudskih afera nam pokazuje da su se mnogi okoristili i oni su procesuirani, ali čini nam se da mnogi nisu. Dugo će vremena biti potrebno da mi postanemo u tom delu moderan sistem. Mnogo će novca trebati, mnogo dobre volje, mnogo stručnjaka. Pominjale su kolege da danas je železnički saobraćaj, bez obzira da li je putnički ili teretni, u razvijenim zemljama i Evropske unije i u Japanu i tako dalje, pa i u Kini sa modernim železnicama, takav da vozovi razvijaju brzine od 200 do 300 km na sat, da postoji apsolutna udobnost, pre svega putnika kod prevoza u putničkom saobraćaju, da su uslovi izvanredni, a da smo mi u tom delu zaista, najblaže rečeno, 19. vek. Da li je za to odgovorna ova Vlada? Ne. Radi se o nasleđenom stanju i mi kod mnogih rešenja koja predlaže ovaj zakon vidimo dobru nameru. Da li će probleme u železničkom saobraćaju rešiti samo Ministarstvo za infrastrukturu ili Direkcija za železnice? Neće, sigurno. Celokupni sistem koji upravlja železničkim saobraćajem treba da da svoj puni doprinos da mi počnemo da se pomeramo sa mrtve tačke. Imali smo mi 89. 90. obećanje i tadašnjeg predsednika Srbije Slobodana Miloševića da će graditi brze pruge, da ćemo mi biti i u tom delu moderna evropska zemlja, bez obzira što nismo tada prihvatili sve ono što se dešava u modernom svetu, ni principe ekonomske, političke i svake druge, već smo umesto toga da gradimo moderno društvo i da vidimo kako i u ovom delu da poboljšamo sistem, vodili nepotrebne i sulude ratove u kojima smo najgore mi i prošli. Kolega Aleksandar Jugović je u ime poslanika Srpskog pokreta obnove dao ocenu stanja u železničkom saobraćaju i u tom delu, i što se mene tiče, nema mnogo toga ni da se doda ni da se oduzme. Ako je namera, a jeste, predlagača zakona da se pojavi više železničkih prevoznika i upravljača železničkom infrastrukturom i da se taj postupak odvija u 3 faze, mislimo da je to dobro i da to nije rešenje samo ovog zakona, već da su i neke zemlje iz okruženja tako radile. Dobijeni su i pozitivni signali i Evropske komisije u tom smislu i zaista je potrebno da mi pripremimo za tu vrstu tržišne utakmice našu železnicu. Koliko ja imam informacije, do kraja godine će se nabaviti dosta modernih prevoznih sredstava i u drugoj fazi će se sa susedima, odnosno sa republikama iz bivše Jugoslavije, ta saradnja odvijati na bazi reciprociteta, a ono što mi kao desničari očekujemo to je
sa nestrpljenjem, to je ta treća faza u kojoj će se samo na podlozi slobodne tržišne utakmice, na podlozi konkurencije i kvaliteta moći da upravlja i da zarađuje u železničkom saobraćaju. To je ono što je princip tržišne utakmice, to je sistem u kome nema državnih subvencija i velikih lopovluka, već u kome kvalitet, znanje i odgovornost pobeđuju i dobijaju i ubiraju prihod. Zbog dosta dobrih rešenja koja predviđa ovaj zakon, uz našu ogradu da mi zaista zbog jako teškog stanja u železničkom saobraćaju, ne prema vama ministre ili bilo kome iz Vlade, nego prema tom sistemu koji je jedan tipičan zastareli komunistički zatvoreni sistem, znamo koji su problemi i tako dalje. Naravno da ćemo mi pratiti i podzakonske akte koje bude donosila Direkcija za železnice. Sa nestrpljenjem očekujemo i zakon o bezbednosti u železničkom saobraćaju koji nam je, čini nam se, trebao možda u istom paketu da ide sa ovim zakonom, da bismo imali jednu zaokruženu sliku i da bismo mogli da vidimo u potpunosti jasno trasiran put. Ali, s obzirom da smo napravili detaljnu analizu ovog zakonskog predloga, zbog dobre namere podnosioca ovog zakonskog predloga, poslanici Srpskog pokreta obnove će uz sve ograde koje su, kažem, u potpunosti podudarne sa svima onima koji kritikuju stanje danas u železničkom saobraćaju, mi ćemo u danu za glasanje podržati ovaj zakonski predlog. Hvala. 6 minuta i 35 sekundi iskorišćeno od vremena poslaničke grupe. Reč ima narodna poslanica Nataša Mićić, posle nje narodni poslanik Milan Lapčević.